Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani gosti, predstavnici sredstava informisanja, otvaram 30. sednicu Odbora za zdravlje i porodicu koju sam sazvala u skladu sa članom 70 stava 1 Poslovnika Narodne skupštine, a saglasno članu 74 stav 2 Poslovnika sednici prisustvuju predstavnik Ministarstva zdravlja profesor Berislav Vekić, državni sekretar i dr. Nebojša Jokić, Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, gospođa Vesna Stanišić, pomoćnik direktora sektora. Konstatujem da ovoj sednici odbora prisustuje koliko 10 članova odbora i da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Dnevni red je predložen u sazivu. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red, ko je za, molim da se izjasnimo. Otkršu. Čekam. Nešto i dalje nije. Dobro, konstatujem da je od nas desetoro, da smo zapravo svi za, te da smo usvojili dnevni red. Podsećam da je razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o zdravstvenoj zaštiti koje je podnela vlada u pojedinostima tema našeg današnjeg rada, druga tačka je razno. Dostavljen vam je zapisnik 28. sednice koja je održana 10. novembra 2015. godine. Stavljam na glasanje, ako nema primedaba, a rekla bih da nema, zapisnik sa 28. sednice. I konstatujem da smo svi glasali, dakle sa 10 glasova za, ovaj zapisnik je usvojen. Stavljam na glasanje da sada prelazimo na rad prema utvrđenom dnevnom redu. Saglasno članu 164 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine, odbor razmatra amandmane koji su podneti na predlog zakona. Podneto je 10 amandmana na ovaj predlog zakona, bilo ih je 14, 4 umeđu vremenu povučeno. Otvaram raspravu u pojedinostima na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zdravstvenoj zaštiti. Podnet je amandman na član 2 koji su zajedno podneli Balša Božović, Aleksandra Jerkov, Goran Ćirić, Jovana Jovanović i Gordana Čomić. Da li neko, u stvari niko nije od predlagača, predstavnika predlagača ovde, pa onda da li neko želi reč u vezi sa ovim amandmanom? Ne. Molim da se izjasnimo. Da, možda da nam kažete, pošto mislim da je mišljenje za sve amandmane identično, da čujemo stav vlade ovaj za sve amandmane. Samo se prijavite da vam dam reč. A nema? Poštovana predsedavajuća, analizirali smo svih, da kažemo, 10 relevantnih predloženih amandmana i stav je da ni jedan od predloženih amandmana je prihvaćen, pa ću se obraćati samo predstavnicima predlagača i vama, poštovani narodni poslanici, ukoliko neko želi da uzme, da, predlagača amandmana i vas, ukoliko neko želi da uzme učešće. Dakle, da se najpre izjasnimo na član 2, pročitala sam ko su predlagači amandmana, ko je za ovaj amandman. Je li nešto nije u redu sa... Da, ja vas molim da se izjasnimo, znači... Za predloženi amandman od nas... Giriću, vi ste za, dobro. Hoćemo ponoviti vas. Dobro, da li prisutni uvažavaju da je ovo bio tehnički problem? A dobro, dobro, dajte onda ipak ovako. Od nas desetoro niko nije glasao za amandman, pa konstatujem da amandman od odbora nije prihvaćen. Na član 2 koji su zajedno podneli su Sulejman Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dazdarević,
Enis Imamović i Šaip Kamberi. Imamo već informaciju o stavu vlade. Pitam podnosioce, nisu tu. Onda, da li neko želi od poslanika da uzme učešće? Ne, molim da se izjasnimo. Od nas desetoro. Zaključujem glasanje. Jedan nije glasao, devetoro je protiv, dakle amandman nije prihvaćen. Idemo na član 2 koji su zajedno podneli, dakle amandman na član 2. Nenad Čanak, Bojan Kostreš, Olena Papuga, Nada Lazić, Đorđe Stojšić i Dejan Čapo. Da li neko želi reč? Molim da se izjasnimo. Zaključujemo glasanje, od nas desetoro, svi smo glasali, niko nije glasao za amandman, dakle nismo ga usvojili. Prelazimo na amandman na član 4 koji su zajedno podneli Blaža Božović, Balša Božović, magistar Aleksandra Jerkov, Goran Ćirić, Jovana Jovanović i Gordana Čomić. Pošto nema predstavnika, odnosno podnosioca amandmana, da li neko želi reč? Ne, molim da se izjasnimo. Za ovaj amandman, od članova zaključujem glasanje, niko nije glasao, konstatujem da nismo prihvatili amandman. Na član 4 koji su zajedno podneli Sulejman, Zoran Živković i Vladimir Pavićević, molim da li neko želi reč? Ne, molim da se izjasnimo. Molim da glasamo. Od nas desetoro. Zaključujem glasanje. Devetoro je bilo protiv, jedan nije glasao, pa konstatujem da amandman nije prihvaćen. Na član 4 zajedno su podneli amandman Sulejman Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dizdarević, Enis Imamović i Šaip Kamberi. Da li neko želi reč? Ne, molim da se izjasnimo. Od nas desetoro, očigledno se devetoro samo izjašnjava, jedan nije glasao, što znači da odbor nije prihvatio amandman. Na član 5 amandman su podneli Sulejman Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dizdarević, Enis Imamović i Šaip Kamberi. Da li neko želi reč? Ne, molim da se izjasnimo. Da nisu možda tehnički razlozi da se neko ne izjašnjava. A sad je 10, dobro. Dobro, dobro. Od nas desetoro niko nije glasao za ovaj amandman, konstatujem da ga nismo prihvatili. Prelazimo na član 5, koji su sa ispravkom zajedno podneli Sulejman Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dizdarević, Enis Imamović i Šaip Kamberi. Molim da, da li neko želi reč? Ne. Sad smo glasali o tome. Sad smo o tome. To ste glasali, to ste pročitali. Dobro. Onda idemo na član 5. Dobro. Idemo na član 5. Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Dobro. Idemo na član 5. Koji su sa ispravkom zajedno podneli Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Da li neko želi reč? Ne. Molim da se izjasnimo. Zaključite glasanje. Desetoro protiv. Konstatujem da amandman nije prihvaćen. Na član 6 zajedno su amandman podneli Sulejman Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dazdarević i Enis Imamović i Šaip Kamberi. Da li neko želi reč? Ne. Molim da se izjasnimo. Od nas desetoro. Dobro, niko nije glasao za amandman, pa konstatujem da amandman nismo prihvatili.
Na član 7 zajedno su podneli amandman Sulejman Ugljanin, Riza Halimi, Sabina Dazdarević, Enis Imamović i Šaip Kamberi. Da li neko želi reč? Ne, molim da se izjasni. Konstatujem da niko nije glasao za ovaj amandman, pa nismo ga ni prihvatili. Konstatujem da je odbor, da nije prihvatio amandmane na predložene članove, odnosno izmene koji su predloženi amandmanima, predloga zakona koji su podneli narodni poslanici, čije imena ne bih ponovo čitala, jer sam kod svakog amandmana obrazlagala i uz personalni sastav predlagača, koji je zapravo ovaj nosilac amandmana. Zaključujem da imamo i tačku razno, da li možda neko od vas ima nešto za tačku razno? Ne, zaključujem sednicu.